pola kilo pasulja, otprilike za 5 do 6 osoba. Onda uzmeš šargarepu, staviš, jedna ili dve manje, luka crni, jedna glavica, beli jedna glavičica i slanina. Suva paprika, ako ima. Pasulj se mora očistiti prvo, zato što obično pasulj uzima riža. To se zove žiža, to su crne debubice unutra koji se stvaraju. I se očisti od toga sve. Dobro. I ako ima neki suvi ili nešto, onda ovaj nije ima uopšte. I onda se opere i se stavi da se kuha. Jedno 5 minuta kuvaš ga u prvu vodu, onda prosipaš tu vodu, baciš. Kad prokuva, jedno 5 minuta da kuva u tu vodu. Kad smo iscedili prvu vodu, onda nalijemo hladnu vodu. Nalijemo onoliko koliko smatramo da može pasulj da se skuha. Naliješ vodu otprilike koliko smatraš da može da se skuva pasulj. Da ne bi se dodavalo vode. Sad dodajemo sve što smo pripremili bili za pasulj. Paprike, luka, šargarepu, beli luka i slaninu dodamo odmah. Ovo je biće masno, lep. Sada pokrijemo pasulj i ostavimo ga da prokuva. Kad prokuva, onda smanjimo ovo na manja temperatura i ostavimo jedno 2 sata, 3, zavisi do pasulja. Kakav je, ako je mlad pasulj, novi, onda brže će skuva. I onda pre da bude gotov, probamo sa zrno pasulja da izvadimo, će vidimo ako je meko, onda napravimo zapršku. Kad je pasulj gotov skuvan, onda napravimo zapršku. Crni luka ispržimo. Kad porumeni, dodamo malo brašna i alevu papriku. I onda izmešamo sa pasulj i onda pasulj je gotov. Sada stavimo malo brašna, da bude sos gušće malo tvrda, od pasulja. Kad se proprži brašno, onda stavimo alevu papriku. Ta aleva paprika ne staviš direktno na plotnju, nego pomeriš ti ga i tek onda daš papriku. Kad se malo oladi, radi je aleva paprika brzo pregori. I onda nema ukusa. Onda sipamo zapršku unutra. I onda izvadimo šargarepu. I luka. Ako ga nađemo, evo ga. Thank you.
izmećimo. A zašto je to tako? Vratiš nazad. I onda vratimo u njegu, da ne budu cijeli, nego da šargarepa isto pravi malo i luka malo gušći sos. Sada stavimo soli. Soli stavljaš prema ukusu, svom ukusu i malo vegete. I onda probamo, jel je dovoljno slan, ako nije dodamo još malo. Dobar je. Sad zatapče grafče, izvadimo od pasulja, naređamo u jedno mekče i stavimo ga u relnu da se potpeče. I to je sve pasulje gotovo. Kad se stavi u pleć ovako sve, onda se stavi u relno na jedno 200 stepeni do 10 minuta da se prokuva i onda je gotovo.